Pokrajinski sekretar za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo Čedomir Božić obišao je proizvodni pogon za preradu lešnika firme Pan Promet u Erdeviku. Poseta je upriličena nakon završenog konkursa od sekretarijata za preradu voća i povrća i sredstava za subvencionisanje opreme za proizvodnju, a koja su odobrena Pan Prometu. Konkurs za preradu voća i povrća je nedavno završen, dodeljeni su ugovori, među dodeljenim ugovorima je i preduzeće Pan Promet iz Erdevika. Preduzeće Pan Promet posjeduje preko 60 hektara zasada lešnika i zaista velike količine lešnika, i u razgovoru naravno sa domaćinima došli smo do informacija da snabdevaju našu konditorsku industriju i da uskoro nameravaju da snabdevaju veće trgovinske lance. I upravo oprema koju su nabavili, imali smo sada priliku da vidimo deo opreme koje je Sekretarijat za poljoprivredu subvencionisao u iznosu preko 2 miliona dinara, odnosno 60% od ukupne investicije. Upravo ta oprema služit će im za pakovanje lešnika u džambo vreće. Zasad lešnika Pan Prometa zauzima 60 hektara i podignut je 2002. godine, rekao je direktor Milan Slavujević prilikom obilaska pogona za preradu. Mogu da se pohvalim da sarađujemo sa najvećim konditorskim industrijama u Srbiji, a htjeli smo da proširimo proizvodnju i na trgovinske lance. I kao što je rekao gospodin Čedomir, nama je ova subvencija i pomogla u stvari da napravimo liniju za pakovanje koja će prepakivati iz velikih džambo vreća u manje džakove od 5 do 50 kg, što bi u stvari izašli u susret tim lancima koji traže manje to pakovanje, a nama bi poboljšalo brzinu i efikasnost punjenja samih džakova i samog izgleda tog proizvoda. Prema rečima sekretara Božića, sekretarija će nastaviti da putem sličnih konkursa pomaže malim i srednjim preduzećima koji su noseći stubovi srpske privrede.